Ne reagiram moje energije. Na trenutak kad sam ušla, mislim da bi prvo prepoznala Tona, bunila sam se. Jedna ovako gledala glavu, ja sam skontala da je ona. Ja kažem, Lali, mami, mami na čeru, dođi. Ona ako gleda izbunila se, ona ako vam je zaboravila, žalo mi srce za bolu u trenutku. I ona sam se, pošto sam na koju ono foru, prepoznala da sam to ja, ja se ovako spustim dole i ovako glavu na podijel. Koliko vam volim, brate, koja je to energija, to je posebna neka energija. Prepoznala me ovo. Oni su u njih tako ostali u Rajskom vrtu? Da, jer oni, njih dve u Rajskom vrtu, ja i Tanja, treba da uđemo, ne možemo gore raditi. Vidimo ih između, one su lajale odmah. Ja ulazim i Loli se prvo bila uplašila, možda Tanja, ne znam, ako počela